Deveti međunarodni forum Bezbednost za budućnost 2023. uspešno je održan 29. i 30. septembra u hotelu M u Beogradu, okupivši učesnike iz 8 zemalja: Srbija, Turska, Makedonija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Slovenija, Hrvatska i Italija. Forum je posjetilo preko 250 učesnika, uključujući predstavnike važnih institucija kao što su Ministarstvo odbrane, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Centar za razminiranje, Privredna komora Srbije, kao i predstavnike velikih kompanija kao što su NIS, Delta Holding, NELT i mnoge druge relevantne organizacije iz Srbije i regiona. Također su prisustvovali predstavnici jedinica lokalne samouprave, mali privredni društava i studenti bezbednostnih usmerenja. Organizatori ovog značajnog događaja bili su Regionalna asocijacija za bezbednost i krizni menadžment i Globalna bezbednost. Su organizatori Razvojni centar Srbije i Bezbednostni istraživački centar Banja Luka i medijski partner foruma Security C. Forum je svečano otvorio predsjednik programskog odbora dr. Nenad Komazec, izražavajući važnost okupljanja stručnjaka i naučnika u cilju unapređenja bezbednosti kriznog menadžmenta i stvaranju mosta između nauke i prakse u ovim oblastima. Bezbednost je nešto što se svi setimo kad nam zatreba. Bezbednost nije nešto, bar u Republici Srbiji, što stalno traje u svim aspektima. Neki da, nekih više ne. Ove godine smo bazirali ceo događaj na onom što se zove globalni uticaj ratova, sukoba, vođeni problemima nastalim usled rusko-ukrajinskog sukoba ili ukrajinsko-ruskog. Recimo, u državi Srbiji je poskupelo drvo zbog toga. Svi se pitamo zašto. To su te implikacije. Ima ih. Profesor Forca je to odlično nama objasnio na geostrateškom nivou. Kada bi sad ušli u dubinu po svim oblastima šta se tu sve desilo, saznali bi konkretne stvari zašto se to dešava. U 8 oblasti smo grupisali ove godine tematiku ovog foruma, pokušavajući da obuhvatimo sve. Ono što sam ja naveo u mom pozdravnom govoru i ono što pokušavamo da damo zamajac su zapravo vojne nauke, odbrana i bezbednost. Izuzetno značajna stvar. A ja ću se pozvati na ono što je rekao profesor Forca. I dalje je država centrični aspekt bezbednosti, glavni aspekt bezbednosti. Bez države ne može da se ostvari bezbednost, ni taj pojedinac, ni društvo, ni država, ni niko drugi. Dakle, u tih 8 oblasti je sve grupisano, tehnologija je prateća u svim aspektima, u svim tematskim oblastima. Zapravo smo danas svedoci da tehnologija opredeljuje u nekim momentima tu bezbednost. Ovaj događaj je organizovan i bit će u budućnosti organizovan s aspektom širenja znanja iz oblasti bezbednosti. Mi tu apostrofiramo i upravljanje krizama. Krize su oko nas, krize su tu, mi ih primećujemo ili ne primećujemo, ali recimo u državi Srbiji kriza je stalna, da konstanta našeg života. Poruka za sve je da se uključe u rad foruma, ne samo ovog foruma, ima onih koji to dalje rade, da njih ne zaposljamo, doprinose razvoju svesti i kulture bezbednosti, i kod svih bezbednost mora biti na prvom mestu. Slažem se ja s različitim teorijama da je važno ovo ili ono, ali ako nismo bezbedni, sve drugo je u datom momentu u drugom planu. Bavite se bezbednošću, bezbednost je procesnog karaktera, non stop se mora razvijati, ne može se primenjivati, tražiti ili koristiti kad zatreba, tada je kasno. Organizatori ovog značajnog događaja bili su Regionalna asocijacija za bezbednost i krizni menadžment i Globalna bezbednost. Su organizatori Razvojni centar Srbije i Bezbednostni istraživački centar Banja Luka i medijski partner foruma Security C. U ime suorganizatora obratili su se i predsjednik Centra za bezbednost Razvojnog centra Srbije, gospodin Dalibor Trifunović, i predsjednik Skupštine bezbednostnog i istraživačkog centra iz Banja Luke, dr. Slobodan Simić. Ovaj skup saradnja sa Arabekom i sa drugim organizacijama nam pruža mogućnost da čujemo nešto novo, da doprinesemo nekim novim istraživanjima, saznanjima, a sa druge strane da širimo ideju zaštite i spašavanja kao nešto što je potrebno da svi znaju, i nije to samo stvar nauke, stvar nas koji se bavimo tim, nego, kako smo mi to znali reći, svi smo mi civilna zaštita. Kao što je to bila parola nekad, trebala bi i danas da bude, jer baviti se zaštitom i spašavanjem podrazumijeva vrlo human posao, jer na kraju svega toga je zaštita ljudskih života, a mislimo da je to nešto najvrijednije što imamo. Osnov svega kreće od preventive. Preventiva je
osnov sistema zaštite i spašavanja. Već kad se nešto desi, onda je bavljenje posledicom, a sve dotle moramo i možemo da se bavimo preventivom i ta preventiva kreće od kuće, od malog djeteta pa do srednje škole, fakulteta, firmi, korporacija, svi moramo da se bavimo bezbjednošću jer to je nešto što nas okružuje, čemu smo izloženi i preventiva predstavlja ključ bezbjednosti. Bezbjednosno-istraživački centar funkcioniše u Banja Luci kao neprofitna organizacija. Radimo razne naučne skupove, radimo razne vrste edukacija, učestvujemo u projektima kako UNDP-a, tako Evropske unije. Pokušavamo da prvenstveno na nivou jedinica lokalne samouprave izgradimo svijest o potrebi zaštite i spašavanja i takozvanoj kulturi bezbjednosti. A poruka bi bila za kraj da se bavimo zaštitom i spašavanjem, jer to nije relik prošlih vremena, već je to nešto što nam stvarno treba i ako nam životi nisu bitni, ne znam šta je. Prisutni su također imali priliku da čuju reči dobrodošlice i uvodne izjave od predstavnika važnih institucija, Ministarstvo odbrane, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, Centar za razminiranje Srbije. Naučnici i stručnjaci su predstavili svoje radove na 9. međunarodnoj naučnoj konferenciji Bezbednost i krizni menadžment, teorija i praksa. Pružajući dublji uvid u aktuelne teme iz ove oblasti, konferencija je okupila naučnike i stručnjake iz 8 zemalja sa ukupno 42 naučna i stručna rada iz različitih oblasti bezbednosti i drugih naučnih disciplina. Globalna bezbednost je kompanija koja je nastala 2015. godine sa idejom da se bavi poslovima u oblasti bezbednosti i kriznog menadžmenta. Uglavnom se bavimo konsultingom u različitim oblastima, prvenstveno naša koncentracija na procjenu rizika, pratimo normativnu regulativu, pokušavamo da sve ono što normativna regulativa zahteva pomognemo da se to sprovede u praksi, učestvujemo u radu Komisije za standardizaciju Republike Srbije pri Institutu za standardizaciju, prevodimo različite standarde na srpski jezik i pomažemo u njihovoj implementaciji i poslujemo pod franšizom da je bezbjednost imperativ savremenog doba i trudimo se da svoje poslovanje proširimo na što više oblasti bezbednosti. Također imamo deo kompanije koje se bavi isključivo edukacijama, različitim vrstama obuka, kako onim koje su obavezne i propisane normativnom regulativom, tako i obukama koje su potrebne u savremenom poslovanju, naročito u oblasti korporativne bezbednosti. Također, jedan smo od organizatora ovog skupa zajedno sa Regionalnom asocijacijom za bezbednost i krizni menadžment i u čitavom tom spektru različitih poslova trudimo se da toj oblasti bezbednosti doprinesemo što više je moguće. Kad kažemo bezbednost, znači ono što je gospodin Komazec rekao, da je i dalje državno-centrični pristup bezbednosti, slažemo se sa tim, ali s druge strane globalna bezbednost radi na onom dijelu koji se odnosi na privatni sektor bezbednosti. Znači šta mi kao pojedinci, kao kompanije, kao ostali nivoji državne organizacije možemo uraditi u drugim oblastima bezbednosti, pogotovo danas kada je napredak nauke i tehnologije toliki da se pojavljuju nove oblasti i tako se moraju pojavljivati nove oblasti bezbjednosti koje će omogućiti zaštitu u svim tim novim sferama u kojima se mi moramo snaći. Sa pojavom veštačke inteligencije, koje je pritom samo njeno korišćenje nepoznatost, što znači da moramo unaprijediti i znanje o to dokle, gde je granica i dokle možemo ići što se tiče zaštite i što se tiče korišćenja resursa koji nam se nudi. 9. međunarodni forum Bezbednost za budućnost obeležio je značajan korak ka sigurnijoj budućnosti i unapređenju misli o bezbednosti i kriznom menadžmentu. Sljedeće godine jubilarni 10. međunarodni forum Bezbednost za budućnost obećava još veći doprinos unapređenju ovih naučnih disciplina kroz unapređenje naučne misli i praktičnih veština.